Mihajlo Jovanović, sada profesor na Univerzitetu u Južnoj Kaliforniji, svoje predakademsko znanje stekao u generaciji koja je poslednja koja nije pohađala klasičnu gimnaziju, matematičko-tehnički smer, završio je u generaciji 1989-90. U ovoj školi stekao je i platformu da uradi bilo šta u životu. Sticajem okolnosti nije hteo da prolazi ni kroz pritisak polaganja prijemnog na elektrotehničkom u fakultetu u Beogradu, a ironija sudbine je da mu je cela karijera vezana upravo za elektrotehnički fakultet. Na Mašinskom fakultetu diplomirao je kao student generacija, nakon magistrature 1998. godine odlazi u Ameriku na doktorske studije zbog kombinacije različitih stvari, neslaganja sa smerom u kome išlo društvo u Srbiji, izuzetne ponude koja je stigla vezana za profesionalno usavršavanje u Americi. Ljudi idu u inostranstvo iz dva razloga, ili su očajni ili dobiju profesionalnu ponudu koju ne mogu da odbiju. U mom slučaju su se obe stvari poklopile. Znači, kao što si pomenula, ja sam nakon završenog fakulteta u Beogradu ostao na katedri za automatsko upravljanje kao asistent pripravnik i to isto zanimljivo jer sam bio stipendista energoprojekta i imao sam mogućnost, znači, ne mogućnost, nego obavezu da počnem da radim u energoprojektu. Nakon završenih studija, znači, doneo sam možda i sumanu tu odluku da kažem ne energoprojektu i da ostanem kao neki saradnik u nastavi na fakultetu. Znači, to je opet neko moje ludilo i neko stvari koje su mene zanimale. Znači, išao sam tim putem i kad se ta šansa 98. ukazala da odem u Ameriku, iskren da budem, da mi je neko ponudio 98. da odem na neku benzinsku pumpu u Alabami i da tamo radim, prihvatio bih i to, jer kao što i sama znaš, Srbija 90-ih je bila ono jako čudnovata mešavina raznoraznih stvari i iskren da budem, ja nisam video u tom trenutku nikakvu perspektivu ni na profesionalnom ni na ličnom nivou ovde. Što se tiče profesionalnih nekih dešavanja, znači video sam da taj moj boravak na fakultetu i taj magistarski, da sam dostigao neki maksimum i da ukoliko budem želeo se bavim naukom, da jednostavno nikad neću ovde dostići neke nivoe koje želim da postignem. I kada sam dobio tu ponudu za stipendiju za doktorske studije na Kalifornijskom univerzitetu u Santa Barbari, znači ono, nisam imao apsolutno nikakvu dilemu šta treba da uradim. I, znači, zaista sam završio na izuzetnom mestu, ja to tad nisam znao, ali završio sam, znači, na mestu koje je imalo jedan od vodećih centara u mojoj oblasti. Znači, došao sam, da iskoristim fudbalsku analogiju, kao da sam došao u jedan od vodećih evropskih klubova koji možda igra, šta znam, polufinale Lige šampiona. Znači, došao sam u mestu gde su zaista vodeći stručnjaci iz moje oblasti bili profesori. Znači, kad se nađeš u takvom okruženju, to te pozicionira onda da, znači, se postaviš na način koji ti odgovara. Amerika je zemlja sa drugačijim sistemom vrednosti, ništa se ne dešava preko noći. Uz gomilu obaveza dobio je mogućnost da radi na istraživanju ili drži nastavu uz stalni pritisak da sve mora da se uradi na vreme. Znači, ja tamo kad sam došao, oni su me bukvalno tražili, su mene da slušam teoretske kurseve. Znači, i bukvalno sam tokom te prve dve godine samo teoretske kurseve slušao. Sam postavio sebi pitanje, kao i srednjoj školi, čemu sve ovo? Zašto me ovi ljudi teraju da toliko matematika učim? Zar mi nije dovoljno matematike? Onda mi se zanimljiva stvar desila. Otišao sam u lokalnu kompaniju na letnju praksu. Znači, to je standardna stvar tamo. Tamo klinci tokom dodiplomskih studija preko leta idu u firme da steknu iskustvo. U mom slučaju je to bilo, kad si student na toj njihovoj studentskoj vizi, to je malo komplikovano jer neće mnoge firme da te prime da radiš praksu, jer on zahteva ili američki državljan ili tako dalje, ali sam dobio igrom slučaja zelenu kartu na lutriji. Kad sam dobio zelenu kartu na lutriji, znači, otvorena mi se ta mogućnost. I ono što je zanimljivo, došao sam u tu firmu i, znači, tad sam video po prvi put šta obrazovanje znači. Znači, došao sam i bukvalno sam im za tri nedelje sam im rešio konkretan inženjerski problem i video sam da sve ovo što su me učili, svi ti teoretski kurseve koje sam slušao, su me pozicionirali da rešavam konkretne inženjerske probleme. To je bilo neviđeno iskustvo. S jedne strane, zaradio sam kintu u toj kompaniji, video sam da sam bolji od tih inženjera koji imaju uži pogled na svet i video sam da obrazovanje koje stičem, sva ta teorijska osnova
koju su izbacivali pred mene me stavljao u poziciju da rešavam konkretne inženjerske probleme. Tako da to je po prvi put u životu da sam osetio ono, značaj obrazovanja i značaj znači stvari koje su pred nas izbacivali. To ovde, nažalost, nisam, malo ko ima šansu, nisam, pa ne kažem da malo ko ima šansu, ali znači treba, treba se naći u poziciji gde znači sposobnosti koje ti imaš, znači obrazovanje koje ti imaš odgovara toj poziciji koja tebi data. To se vrlo, vrlo retko dešava. Sam imao sreću u karijeri da sve zašto sam se školovao, ja se i dan danas bavim onim čime sam se školovao, znači smer za automatsko upravljanje u Srbiji, znači ja se i dalje bavim automatskim upravljanjem, predajem automatsko upravljanje. Znači mnogi ljudi promene smer u kome idu. Znači ja sam se ono naravno razgranao sam se, proširio sam svoje interesovanje u raznoraznim smerovima, ali sam jedan od retkih ljudi koji je i dalje u svoj, koji zaista može da kaže zašto sam se obrazovao u Srbiji, od toga živim u Americi. Ljudi koji žive u Aranđelovcu i mladi koji odrastaju ovde imaju privilegiju da jednostavno izolovani su od ludila Beograda, izolovani su od nekog pritiska koje Beograd donosi, nemaju možda širinu koju Beograd nosi, ali sa druge strane još uvek ima tu dovoljno kvalitetnih ljudi gde oni mogu da organizuju svoj život na valjan način i da dobiju obrazovanje koje im je bitno. U Americi je suština i bilo gde u svetu deci podariti dobro obrazovanje. Sve se svodi na to u kom ćeš komšiluku da živiš da bi ti deca išlo u dobru školu. Znači ja kad gledam sad ove klince, meni je fascinantno da je ove godine u stvari 13 klinaca iz Aranđelovačke gimnazije upisalo ETF. To je fascinantan broj. Znači to je, kao što si pomenulo, elektrotehnički fakultet i medicina, to su elitni fakulteti u Srbiji. Znači 13 klinaca iz Aranđelovačke gimnazije ove godine upisalo ETF. Iz moje generacije na četvoro, njih četvoro upisalo ETF, četvoro mašinski. E sad ti uporedi, znači, osam nas iz generacije na dva elitna tehnička fakulteta, otišlo sad je njih 13. Znači, to mi daje neku indiciju da ta gimnazija, kakvi god društveni uticaji bili, negativni, ovakvi, onakvi, još uvek drži neki standard i da tu i dalje ima dece, znači, koji obraćaju pažnju na obrazovanje i kojima je obrazovanje bitno. Ne znam statistike za medicinu, verovatno su statistike slične. U tom smislu, znači, umesto da kukaju i da se žale na stvari koje im gimnazija ne nudi ili koje im grad ne nudi, treba da sagledaju pozitivne stvari i da možda uz neki svoj bunt stvari koje im ne odgovaraju pomeraju u pozitivnom smislu.